Utorak i četvrtak dani za treće kolo play-outa superligaškog takmičenja. Raspoložena Kolubara, koja je u prethodna dva kola načinila ogroman korak ka opstanku u društvu najboljih, prikupivši 6 bodova, vinula se na vodeće mesto tabele ovog dela doigravanja. Sa ove pozicije ugostiće utorak 26. aprila, odnosno sutra, ekipu Novog Pazara, koja je na pragu ispadanja iz elite. Pa jesmo, hvala Bogu da se tako razvila situacija, da smo uspeli da pobedimo prve dve utakmice i stvarno smo na dobrom putu da ostvarimo zacrtani cilj, a to je opstanak u Superligi. Matematički još nismo obezbedili opstanak i još ima 5 utakmice se igra, sasvim dosta utakmica na repertoaru, a nama je svaka sledeća najbitnije i što pre uspemo da završimo taj posao, to je bolje za nas, jer nekako cele godine radimo u određenoj tenziji i dosta bi nam značilo kad bi sutra pobedili i onda možemo slobodno kažemo da malo rasterećenije privedemo šampionat kraj. Mislim da je ekipa, pogotovo u poslednje dve utakmice, da je u dobroj formi, da dobro igra i stvarno podrška navijače bi nam puno značila da pokušamo da ostvarimo treću uzastopnu pobedu. Ja se iskreno nadam da će stadion biti pun. Mislim da su igrači svojim igrama, borbenošću zaslužili da dobiju podršku od građana Lazarevca i ja ne sumnjam da je nećemo dobiti, tako eto, nadamo se da će sutra da bude prava atmosfera, prava fudbalska atmosfera, bit će lepo vreme i nadam se uz pobedu da će to bude super. Pa iskreno, da vam kažem, kad kažete ovaj povratak, ja lično mislim da nikad nisam i odlazio odavde, jer tu sam u klubu već dugog i niz godina i u ovom trenutku je trebala pomoć moja, ja sam za Kolubar uvek. Dokle god bude mogao i dokle god bude moja pomoć potrebna klubu, ja sam tu. Lepo je sad, posle dve ove utakmice i dobijene utakmice protiv Metalca i Radničkog u Kragujevcu, sad je svima lepo i naravno svi smo srećni, ali jednostavno nemamo vremena slaviti. I već imamo sutra veoma, veoma tešku utakmicu protiv Novog Pazara, to je ekipa koja je u nekom igračkom uzletu i u zadnjih nekoliko utakmica pravi dobre rezultate i dobro igra. Tako da imamo baš onako težak ispit sutra, jedino što na neki način smo malo emotivno potrošeni posle pobeđene ove dve utakmice, treba prikupiti snagu i ovo praznično raspoloženje koje je bilo ovih dana, bukvalno danas, nekako uozbiljiti ekipu i da sutra pokažemo da nije ovo slučajno. Na neki način mi smo napravili veliki iskorak kao opstanku, zato što ta bodovna razlika ne samo kao razlika što nam daje to za pravo, nego jednostavno te ekipe koje se bore za opstanak, one međusobno još nisu igrale, pa prosto ne mogu svi ostvariti dobre rezultate. Ali nećemo razmišljati o drugima, probaćemo samo da razmišljamo o nama i da završimo ovo prvenstvo na najbolji mogući način. Imamo kadrovskih problema, Bakić je dobio za crveni karton protiv Metalca, 4 utakmice neigranja, Kočović zbog parnih žutih kartona ne može nastupiti sutra, ali momci su pokazali da su jedinstveni i da bez koga nema, bez njega se može i mora. Ja još jednom podvlačim to zajedništvo njihovo, ta energija, ne samo na terenu, nego energija igrača sa klupe koji su ulazili, ne pitajući u kom minutu, svi su zajedno dali jedan veliki, veliki doprinos. Bili ste svedoci te utakmice u Kragujevcu, gde jednostavno su pokazali kakvo je zajedništvo u ekipi i kakvo je jedinstvo za vlada unutra ekipe i to mi daje za pravo da stvarno Kolubara ima dobre igrače.
Fudbaleri Kolubare su u rundi do igravanja 8 klubova vodeći na tabeli sa 40 osvojenih bodova. Prvi na tabeli te ima velikih 19 bodova prednosti od Novog Pazara koji je pred ispadanjem, budući da se nalazi na sedmom od ukupno 8 mesta u play-out fazi sa 21 bodom. Podrška domaćih navijača u mnogome bi pomogla ostvarenju cilja, a to je opstanak u eliti. Vidimo se utorak, odnosno sutra od 4 popodne na Kolubarinom stadionu da zajedno savladamo Novi Pazar.